Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas od gotovih kora pripremam najbržu i najjednostavniju pitu sa sirom, a pritom je preukusna. Eto, oblačno je, hladno je i ja ću sada da pripremam zajedno sa vama. Naravno, vi ćete da gledate i bit će vam koliko toliko toplije. Ko želi, neka zaprati kanal Letina kuhinja, lajkujte, komentarišite i delite vašim prijateljima. Najprej ću baciti 4 komada jaja i naravno ručno sve to lepo umutiti. Idemo odmah. Dobro umućena jaja dodat ću 100 ml mleka, zatim 100 ml ulja, jednu čašu kiselog mleka, i sada ću ponovo sve to lepo sjediniti. Dodajem i jednu kašičicu soli, kratko ću da promešam i dodajem 400 grama, ja sam kupila neki malo sitni sir, nije toliko slani, zato sam dodala kašičicu soli. Promešat ću sada sve to lepo i što se ovog fila tiče, sa njim smo završili. Kada ovo se fino lepo sjedinim, onda krećemo sa korama. Krećemo sada. Što se kora tiče, bit će nam potrebno naravno celo pakovanje, 500 grama kora, i sada jednu koru ovako presavijemo na pola. Evo da možete da vidite. Pa onda opet presavijemo i još jednu. I onda evo ovako uvijamo oko prste i evo. To je to. Pripremila sam pleh, stavila sam pek papir i ređamo tako sve u krug. Moji prijatelji, pratioci, kao što vidite, meni je za ovo ređenje bilo potrebno sveukupno, pa eto, 3 do 4 minuta, kažem vam, vrlo jednostavno, s tim što sam 500 grama kora potrošila i od drugo sam pakovanje otvorila i tu mi je bilo potrebno još 5-6 kora, tako da znate, jer sam uzela veću tepsiju. U slučaju, ipak vi kupite ovo 2 pakovanja, neka se nađe. Ukoliko koristite manju tepsiju, 500 grama je sasvim dovoljno. I jednostavno sada uzimamo, uključimo rernu, pre svega da se dobro greje, i sada preko ovih kora dodajemo ovaj fantastičan nadev. Primijetili ste da nisam dodala prašak za pecivo, jer sad ću vam reći, po mom mišljenju, kada se stavi prašak za pecivo, to fino, lepo naraste, jer naravno prašak sam po sebi to i, znači, naraste lepo fino, ali kada se izvadi iz rerne, nekako, koliko se malo samo ohladi, ona sama po sebi nekako slegne. Ovde su i jaja, i kiselo mleko, i videli ste i sir, i naravno, gde su jaja, ona će sama po sebi i da naraste onoliko koliko treba, te stoga, ako želite vi dodajte, po mom mišljenju nije potrebno. Eto, slušajte vašu letu. Fino, lepo se nadoje i nakon 5 minuta, puf, i slegne. I eto tako. Do kraja fino, lepo da prelijemo svaki ovaj deo koji sam uvila. Idemo sada da ubrzamo. I naravno, obavezno rernu uključite na 180 stepeni.
Ako želite, možete odozgo da dodate i malo susama. Poštovani moji, kao što vidite, pita je spremna da se peče. Mnogo se brzo priprema, a vidjet ćete na kraju i kako je. Malo kašikom ovako sa strane, gde vidite da su ivice suve, malo samo prođete ovako kašikom sa strane i to je to. Dok sam ja to radila, revna se fino, lepo zagrejala i još jednom da ponovim, na 180 stepeni pitu ću peći nekih 25 do 30 minuta. Poštovani moji, kao što vidite, pita je na stolu, pekla se tačno 35 minuta na 180 stepeni, mekana je kao duša, stvarno brzo se priprema, ništa nije teško, komplikovano, umotate kore, prelijete i dobijemo ovakvu najbržu pitu koju možete da pripremite. Sada sečem da vidite kako je i hrskava i mekana, ma lepota. Ne znam šta da vam kažem. Evo, opa. Samo da vidite. Vrela je, ali stvarno pogledajte. Slojevita, mekana. Ne znam šta da vam kažem. Ovo vredi pripremiti. Što je ukusno da znate. Kako je pita vrele. Mnogo. Evo samo da vidite, puno je fila. Ako vaš sir nije slan, posolite i dobit ćete fantastičnu pitu. Evo, bez obzira što su prazne kore bile uvijene, puna je ovog fila. Eto. Toliko što se tiče današnjeg videa, evo da vidite kakav je presek. Fantastičan. Tu što je ukusno da znate, vidite. Mekana je jednom, da vam kažem, koje jednom pripremi, pripremat će je stalno. Eto, imate neke goste, nešto ovako, uveče za sedenje, milina jedna da je pripremite, a eto koliko se brzo sprema. Toliko što se tiče današnjeg videa, ja pozdravljam moju sestru Radu, ljubim te sestro, moju sestru Enesu, ljubim te sestro, i moju sestru Bilju, kao i sve pratioce, kao i veliki pozdrav i za brata Vladimira. Do nekog sledećeg videa, ukoliko već sutra, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima i ko želi neka se pretplati na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Ćao i svako dobro od srca vam želim.